I gde ste, hasleri, dobrodošli u novi video. Danas ćemo da pričamo malo o copywritingu. Zbog čega? Copywriting je bukvalno nauka. Nauka koja se koristi u digitalnom marketingu kako bi napravili naše prodajne funele, kako bi privukli pažnju naših potencijalnih kupaca i zaklopili prodaju. Koliko je bitan copywriting u kompletnom marketingu jeste činjenica ta da trenutno u svetu najtraženiji skill je upravo copywriting. U ovom videu ćemo da prođemo kroz neke ključne stvari copywritinga koje se koriste kako bi se privukli potencijalni kupci, potencijalne mušterije i kako da ih sprovedemo kroz AIDA model koji ćemo pokazati šta znači, kako bi ih na kraju pozvali na akciju i kako bi na kraju dobili ono što mi u stvari od njih i hoćemo, da li je to prodaja, da li je lead ili bilo šta drugo što nudimo. Ovde sam naveo nekoliko stvari koje su ključne za copywriting. Počet ćemo prvo od AIDA modela. AIDA model je inače nastao 1898. godine, tako da nekih 123 godine postoji. I AIDA model znači podela, zamislite jedan tekst, i podela tog teksta na 4 segmenta. Prvi segment je awareness, drugi segment je interest, treći segment je desire i četvrti segment je action. Šta to znači? To znači da mi kroz tekst moramo da izazovemo nekoliko emocija kod našeg čitača, a to upravo radimo kroz ovaj model. Kada razmišljamo o awarenessu, to je najbitnija stvar da privučemo i zadržimo našeg čitatelja kako bi on prošao kroz ceo naš funnel. Da bi napravili dobar awareness, uvek mora biti headline, title ili šta god navodite pod vaš awareness. Ja sam ovde naveo nekoliko stvari koje vam mogu pomoći ako pravite title-ove ili headline-ove. Naprimer, ukoliko koristimo reči kao što su top 3, top 5, top 7, to su jedne interesantne reči zato što samim tim odmah privlačimo pažnju, jer ljudi hoće da vide 3 najbolja saveta, 5 najboljih definicija, 3 najbolja skila, 5 najboljih skilova i onda kada krenu da čitaju, oni već znaju šta očekuju u tom tekstu. U tom tekstu će videti neka potencijalna 3 saveta koja mogu da iskoriste ili top 5 skillova koji su trenutno najplaćeniji. I onda će oni da dođu da iščitaju i već kada pročitaju ovo, oni znaju šta ih čeka u tom tekstu i mi smo im već privukli pažnju, a sada treba i da ih zadržimo, jel tako, kroz ostale panele. Također možete koristiti i punktuaciju, na primjer, pravite title i stavite marketing tips, dve tačke i onda stavite strategija za PPC, za lokalne biznise. I onda kada neko dođe i pročita ovaj prvi deo, on će odmah skočiti i reći aha, ovo je nešto za marketing, savjeti, hoću da pogledam. Ili stavite online prodaja, dve tačke, pa stavite tehnike prodaje u tom i tom sales procesu. Isto jedan jako dobar savjet ukoliko želite da privučete na osnovu title. Također imamo ovu strukturu koja je 5W, koja nam govori who, what, when, where, why. Uvek možemo da iskoristimo neke od tih pitanja kako bi pružili odgovor kroz ceo taj copy. Naprimer, kada se desila ta bitka u istoriji. I ako pravimo, prodajemo neku knjigu, recimo, može biti jako interesantan naslov da se dohvatimo nekog istorijskog događaja, što će naravno isto da privuče i čitatelja da malo dublje uđe i pročita tekst do kraja. Još jedna bitna stvar je kada pravite title-ove ili headline, koristite 50 do 60 karaktera, jer daću vam jedan primer. Napišete opis koji će vam se prikazati kao meta description na Google stranicama i ako ste napisali 80 karaktera, vaša rečenica će biti isečena sa tačkicama. Tako da obratite pažnju da koristite 50 do 60 karaktera, tako nemate potrebe da razmišljate da li će vam biti isečen tekst u nekom prikazivanju. Ključna stvar, još jedna, ukoliko želite da zaklopite prodaju, jeste upravo minimize the risk. To znači da stavite 100% refund, stavite da dajete garanciju, stavite bilo šta što će se vaš potencijalni kupac osjećati sigurno da kupuje kod vas i da se neće plašiti da će izgubiti 100% njihov novac. Vratit ćemo se na
ovaj AIDA model o kome smo pričali. Znači, ako radimo awareness, koristimo ove stavke kako bi privukli, jel tako, našeg čitatelja. Šta dolazi u drugom delu funnela? Taj interest je jako bitna stvar. Kada pišemo nešto u ovom segmentu, treba da izazovemo emociju takvu da definišemo koji problem se dešava kod njih. Naprimer, imate problema sa organskim rastom na Instagramu. Može biti jako lep početak jednog dela u interest, zato što mi polako izazivamo emociju kod njih i pronalazimo problem kod njih koji oni imaju i koji bi trebalo da reše, jel tako? A rešit će ga tako što će iščitati ovo do kraja. Kada smo pronašli interes, kada smo našli tu konekciju između nas i potencijalnog kupca, dolazimo do trećeg segmenta u kome opisujemo desire ili želju. E sada, ovo je jako bitna stvar, jer nas samo jedan korak deli do call to actiona i tu mi moramo da prezentujemo šta mi radimo. Naprimjer, napravio sam kurs za Instagram zbog dugogodišnjeg iskustva koje sam imao i brdo konsultacija, shvatio sam da je najbolje da napravim kurs koji će vam pokazati sve tajne Instagrama i šta sve Instagram može da uradi ako radimo kako treba, ako koristimo prave korake. Ove korake sam implementirao na ovim i ovim profilima i pokazali su se kao izuzetno efikasni. U mom kursu ćete pročitati to i to. Znači, vi ste polako sada već doveli vašeg potencijalnog kupca do želje da on kupi vaš kurs i ono što na kraju upravo jeste taj call to action. Kada radimo call to action, možemo staviti samo danas 20% popusta na ovaj kod ukoliko iskoristite ili ne morate da pravite popust, nego pozovete da ostavi email kako bi dobio poziv za besplatni webinar i u tom webinaru ćete vi malo dublje da opišete ovaj kurs i da navedete kupca da kupi vaš proizvod. Tako da, što se tiče cijelog copywritinga, ovo su samo nekoliko tipseva koje bi bilo dobro da koristite, ali svakako koliko želite da pravite pravi jedan i kvalitetan copy, uđite malo dublje u tematiku copya, kako se piše, sve će se vrteti oko ovoga AIDA modela i sve te neke sitnice su jako ključne i ako samo jednu stvar izostavimo, vrlo je moguće da će nam copy biti loš. Još jedna bitna stvar koju uglavnom prave ljudi koji se upuštaju u online trgovinu jeste upravo njihovo prikazivanje proizvoda. Šta to znači? Možemo prikazati proizvod u vidu njegovih fičera, šta on ima, i možemo prikazati u vidu benefita. Kada prikazujemo u vidu fičera, recimo imamo USB koji prodajemo i mi napišemo 1 GB storage. Uglavnom ćete to videti u 90% marketa. Kada napišemo specifikaciju, mi smo, da kažemo, sebe ograničili i ovo bi bio loš copy. Dobar copy bi bio kada bi mi dali benefit našem potencijalnom kupcu. Šta njega zanima što on ima 1 GB storage? Njega više zanima da piše da imate 1000 pesama u jednom džepu. To je ono što on dobija. Tako da obratite pažnju kada pravite copy, kada pravite opis vaših proizvoda ili vaše usluge, da uvek navedete benefite koje dobija kupac kada uzme taj proizvod, a ne fičere. Zato što sa specifikacijama jednostavno u ovolikoj branši, jel kako, u ovolikom marketu gde svi imaju sve i svi imaju brutalne specifikacije, ne možete se izdvojiti jer ova informacija ne znači potencijalnom kupcu apsolutno ništa. Nadam se da vam je video bio koristan, obavezno se subscribeujte na kanal kako bi svake srede i subote dobijali u 9 uveče notifikaciju kada izađe novi video. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje što se tiče copywritinga, možete slobodno staviti u komentar i do sledećeg videa. Vidimo se, hasleri, čao! E, to je pravi call to action.